šta je ovo? Ja, pa... Je li ovo neki prank kod vas? Ja ne mogu da vjerujem, pazi. Ljudi, sad idemo po pošiljku, znači, što mi je Andrija poslao. Stvarno sam žešće nervozan jer ne znam šta dočekujem. Znači, rekao mi je da ću mu reći da je jako lud, zato što mi je ovo poslao i vjerojatno jeste lud. Idemo sad na neku super cool montažu. Koja je ovo ispala, brate mi. Navodno sad u pošti ne mogu da preuzmem jer sam maloletan i na zdravstvenoj knjižici nema moja slika. Fuck my life. Sad se vraćam kući pa roditelji će mi doneti valjda. Čekaj, sad ne piše. Samo stavi ruku, nemoj da mi pričaš šta je. Iznenađence. Pa sam piše 5 slova cigla. Jeva čeka stigne kući. Je ovo neki geg od strane tebe, Nek... sam ja učestvovao u tome. Znači 100% nije od tebe ovo, nikakav geg, nije. Ljudi, nadam se da nije cigla jer ću morati poslije to nega bacim. Taj je sve što smješka, to mi se baš ne sviđa. Rekao je pažljivo da otvaram, vidim duguljaste kutija baš kao cigla. Aj polako ću. Šta ako još ti iskoči, vrate? Nemoj da izbog sudira. Šta je ovo? Prvo uzem pismo, da nađem pismo. Pa ima još jedna kutija, tako da aj prvo pročitamo poruku. Warning, ne otvarati nožem, za Žekija od Andrije obavezno otvoriti pred kamerom. Jeste da je malo veći poklon, nikako ne očekujemo tebe nazad nešto slično. Vidio sam koliko si zapravo trudiš, koliko si kreativan, koliko dobro editor. Prosto mi je bilo glupo da toliko loš kvalitet videa, a toliko dobro si ostalo. Ovo je stvar koja meni godinama skuplja prašinu normalno. Znam da ćeš ovu iskoristiti mnogo bolje nego ja. Pripremi se pre nego što otvoriš paket od tvog brata Andrije. Brate, nešto ima dosta nečega. Ljudi, jeste spremni? Ja mislim da niste. Otvori, brate, neće da uđe. Alo, šta je ovo? Ovo neka aluminijska folija. Čekaj, stani. Šta je ovo? Alo, sad će bude sendvič unutra. Sad znači samo folije i papir. Biće. Jel sigurno nije neki prank? Nije? Jel nije? Jeste. Alo, jel nije ovo neki prank? Sad. Ja, pa... Hvala te. Jel ovo neki prank kod vas? Jel ozbiljno kod Mama, hoću odgovore. Ja nisam majku. Jel me sere? Da nije malo rano za Deda Mraza, jeste ovo vi nešto smišljali? Nisam majku. Ne, ali ozbiljno, ja ste Ja ovo... majke mi nisam ovo krštan. Nemate veze s ovim nikakve. Gle sad kad ne radi. Brate, radi! Stvarno nije ništa, znači od vas ovo. Nije majke. Dečak ti poslao svoju kameru koju ne koristi. On je majke mi lud, brate, znaš koliko ovo košta? Ja mislio da će biti jedna cigla, pazi. Ne, ajme sad najsprije, recite ovo nešto od vas, neko košta. Nije ozbiljno. Majke. Znači rekli bi što te ne bi rekli. Pa imate običaj tako me nešto zebavate tu, znači. A još izgleda kao nova kamera što je najjače. Ja ne mogu da verujem, brate. Šta ćeš da kažeš dečak? Znači, brate, hvala ti od znači, nemam reći. Ja ne mogu da verujem. A brate, to nam je najviše trebalo. Dobra kamera. Izgleda da je Deda Mraz poranio je, sad ne moraš da pišeš Ivanu Ivanoviću. Ne moram. A teo A baš sam da si pišem. hteo da pišeš. A teo da pišem. Pazi, nije dosta reći hvala. Šta ja sada kažem hvala i to je kao dosta, jel? Ja sam mislio bit će neki jump scare, nešto tako, znači. Da će još ti iskoči iz paketa. A ja sam mislio da će biti samo prazna kutija. Kakva kamera, brate mili. Probam ovu kameru odmah. Znači sad će da bude test. A sada pre nego što nastavimo sa klipom, svi brzo lupite subscribe na Andrejin kanal. Link u opisu. What the fuck? Da li si ti realan, samo da te pitam, znaš? Više pogledam ne,
ali ne znam čemu se radi, Stalin se zna. Ja, brate, ne znam, znači, kako da ti se zahvalim. Nikako, bukvalno. Ne znaš koliko mi znači. Znam, zato sam ti poslao, tako da... Znači, hvala ti puno, ali inače želim sad ovom prilikom da isprozivam Poštu Srbije zbog šaltera i sa problemima i sa moje i sa Andrijine strane. Moram ja da isprozivam, pošto kako sam došao, bili su jako neprijatni. Došao neki mator ili toliko je bio nadrndan sve vreme. Pošta, sram vas bilo. Da bude kriminalac, Porsche Kawasaki. Za uzvrat želim da svi kliknete na prvi link u opisu, prva 3 linka u opisu, da se sabujete na Andrijin kanal, to je najmanje što mogu da uradim. Hvala. Čujemo se. Ajde. Ćao ljudi, znači, evo sad editujem ovaj video, još nisam otkrio kako ova kamera tačno radi, zato vratno loše osvjetljenje i sve. Vidimo se u sljedećem koje je potencijalno sutra. Pozdrav!